A zaista nam je cilj da smanjimo najpre digitalno nasilje, a kasnije to digitalno prerasta u fizičko nasilje. Neko ko je ispred školske uprave kao savjetnik, spoljni saradnik, imao sam priliku da obiđem puno škola gde se neko nasilje desilo i to nasilje upravo je bilo uzrokovano sa tim digitalnim elektronskim nasiljem. Ta ideja odlaganje mobilnih telefona je jako bitna za sve nas, kako za roditelje, tako i za učenike, jer učenici doživljavaju razne traume gde posle duži niz, odnosno celo školovanje imaju problem sa učenjem jer stavljaju akcenat na nešto drugo i apsolutno učenje izgubilo svoj svrhu. Mi želimo da škola bude mjesto gde će učenici da uče, dakle da se desi učenje i da budu bezbedna, da imamo bezbedno okruženje, da škola bude škola i da se školi profesorima vrati dostojanstvo. E sada kada pričamo o dostojanstvu, nisu samo učenici u problemu, problemi su i profesori. Vidjeli smo šta se sve dešava na društvenim mrežama u prethodnom periodu, vidjeli smo izmišljanje iz ovaj stolice koleginici, što je stvarno bio jedan ogroman problem i za prosvetne radnike, a i za društvo u celini. Eto, mi pokušavamo na neki način da učenicima damo do znanja da telefon može biti sredstvo koje se može upotrebiti s jedne strane, a s druge strane i zloupotrebiti. Naravno, mobilni telefon se odlaže za vreme nastave, ali ukoliko profesor proceni da treba da bude u tom trenutku mobilni telefon, takozvana hibridna nastava ili slično, može se iskoristiti tipa neki kviz ili slično, ali ne uvek, nije nužno. U svim učionicama smo obezbedili računare, projektore i profesori to koriste i već imamo tu modernu tehnologiju. Dovoljno je da se to koristi za vreme časa. Dovoljno je da učenici imaju zapis u svojim sveskama i nema potrebe sad mobilne telefone koristiti svaki čas.